ti si u Legi u Kadovici? Jesam, Đošo. Za poslovnu pratnju mora da budem namirisan, obrijan, sređen. Ajde, donesi piće. A kad dođe poslovna pratnja, ja kude ću budem? Pa u hodnik. Će stojiš ispred vrata ko gorila, će čuvaš gazdu. Što ja da budem gorila? Hoću ja da budem biznismen. Koje hoće budeš? Pa da budem biznismen, što? Pa sve ove pare što dolaze, meni dolaze, a ne tebi. I ovaj apartman je rezervisan na moje ime. I ta poslovna pratnja je zbog mene poslata, a ne zbog tebe. A što, hoću ja možda da legnem u Kadovi da se brčkam u penu. A od kad pa toj? Pa od kad sam gledao ovaj film sa Kumovi, od ovoga Roberta De Pacina. Ajde, donesi piće. Mnogo mi se sviđa ona scena kad on leži u kadu, tako potopen u penu, puši tompusi, a devojka neka dobra dolazi pa mu sipa piće i on tako uživa. Ja bi voleo tako isto. Voleo bi. Mnogo si ti glupav još. Poslije tu scenu u kupatilu padaju trojica s pištolji i utepuju ga u kadu. Ne pratiš ti mnogo te scene? Mene mi liči da ležim u kadu, Đošo. Ja ličim na onoga glumca Paul Newmana. On je legaja u kadu s tompusi i s penu. A ti, Đošo, možda budeš sam gorila. Takav ti horoskop ne vredi. Nego idi ti da ne stoj piće. I od kad tebe pada na pamet da se banjaš u kadu s penu? Ajde, prš! Dobroveče. Šalje me agencija. Molim? Lister. Mister? Molim? Mister Lister. Da li sam ja došla gde treba? Baš ste ga potrebili gde treba, gospici. Izvolite, raskomotite se malo slobodno. Hvala. Izvolite i pićence. Izvolite. Sad ću ja za jedno 2 minuta. Dolazim. Odmah. Bato, stigle. Ma nemoj, kakva je, kako izgleda? Mnogo ljubav, hej. Dobro. Ako prvo meni da bude poslovna pratnja, pa posle tebe, Ne može. Što? Pa ne može, Jošo. A gde si me ovo poslao? Ma kakav biznismen, kakva svetska faca. Ma nema veze. Ovo je neka sirovina. Pa nije moj nivo, šefe. Idi tamo malo uzamojavaj dok ne stignem. A prvo mi donesi kupaći i kaput, ne mogu oko u gaćama. Ovo je pravi 10 s prazilukom. Pa, ne, nije fair. Je li ovdje gospodin Lister? U kupatilu je. A šta vi ovdje radite? Ja sam ovdje poslom. Molim vas da izađete. Zašto? Imamo financijsko-fizički obračun sa gospodinom. Nije za dame. Dobro večer. Ko ste vi? Gorila. A gdje ti je gazda? U kadu. Kupa se. Kaži mu da ga čekamo. Hoću. Izvinite, a koji ga čeka? Onaj ko me duguje pare. Pare? Brzo! Bato! U pravu si! Sad ide ona scena. Koja scena? Ona scena sa pola Newmana, sa tepanje, sa pištolji. A? Trojice su napolje, Bato. Čekaju da izađeš. Koji trojica, bre? Mnogo gadni patke. Pa koja će od mene? Pa da vratiš pare što si uzeo na zajam. Pare? Jeste. Kakve pare, bre? Ne sam pametan. Listeru, izlazi! Nisi se valjda udavio?
Tina Listera, Tina Debelog. Šefe, ovdje nema nikog. Kako nema nikog? Evo gde su izašli. Samo kod Deda Mraza, novogodišnja lutrija. Dobro večer, izvolite. Hvala, nećemo. Kako nećete, svaka druga dobijam. Ma nismo mi te sreće. Da znate, vi niste, ali gospođici večeras vidim dobitak. A gde ga to vidite? Položaj vašeg Saturna prema Jupiteru odgovara vašem zodijačkom znaku. Koji je moj zodijački znak? Riba. A vi ste Škorpije, tako vi mnogo loši stojite večeras, mnogo loše. Zato sreću treba da izabere gospođica. Kaži mi, jesi li ti Deda Mraz ili Hiromant? To mi je pod B. Izvolite. Prvo, ja nisam Škorpija, nego Ovan. Ovan? Pa još gore, gospodine, još gore. Vi noćas stojite veoma loše. Nadrljali ste ga, rekao bih. Drugo, rekli smo ti da nećemo nikakve srećke. A treće, ko ti je dozvolio da sedneš za sto? Nema veze, pusti ga. Kako nema veze? Pa kako može da mi sedne za sto bez pitanja? Prvo, gospodine, ja sam Deda Mraz. Znači, mogu da sedim gde god hoću. Drugo, ako vam već nosim poštu, mogu valjda da sedem za vaš sto. Ne interesuje nas šaljiva pošta. A nije šaljiva, gospodine. Vrlo je ozbiljna, vrlo. Trenutak, tu je negdje. Vi se zovete Biljana, je li tako? Da. Biljana. Šta ovdje piše za Biljanu? Kakav je ovo način? Ko je ovaj čovek? Biljo, izvini, bilo je glupo. Ja te volim. Jeli, kako ovaj zna kako se ti zoveš? Pa ja sam Deda Mraz. Ja sve znam. Kakav deda, kakav mraz. Hoćeš da ti skinem tu bradu sad? Neka sam ću. Evo, Biljo, gde nađe ovog nadrkanka? Kako? Ja znam da ne valjam, Biljo, a gde nađe ovog idiota? Kome bre ti idiot? Znam, pogrešio sam, Biljana, ali ovo je budala. Ja, budala, a? Jao, poli, pusti! Dečko, dođi ovamo. Sad ću, ljudi, sad ću. Kažem... Nite, pomagaj! Šta je, bre, šta je? Dobro večer. Ničete, bre. Košavaj me, prike, bre. Ne ste, bre, čudi, begam od mafiju, prike, pomagaj, molim. Koga begaš? Begi! Dobro večer. Dobro večer. Da li su ovdje ušla dva tipa u bade mantilima, papučama i stoknicama? Ovde. Ovdje. Gospodine, kod nas frak i leptir mašna nisu obavezni, ali gosti bi morali da dolaze obučeni. Ljudi, Odoša. otrezniše mi čužego. Prike, pomagaj, molim te. Mi smo danas po drugi put opljačkani, sve su nam uzeli. Uzeli su nam i gaće, i košulje, i pantalone. Mi smo skinuti do golu kožu. Daj neko odelo da se obukujemo, molim te. Pa da begamo od kafanu do kafanu. Odakle mi ljudi odeo, nema odeo. Gde ste? Momci! Gde ste, momci? Gde ste, momci, šta radite dole, dište se, bre? smo prijatelji. Sve sam ih razbucao, vidi ovo, šta je ovo, Anto, tu šta je to, vidi ovdje, Studenta sam poslao kući da uči, političara da piše memoare, a pisca da čita malo i šta drugi pišu. Momci, vraćam dug i to duplo kao što sam obećao. Evo tebi nema, ti mi nisi ništa pozajmio, Prijatelju, šta je ovo? nama li trebaju odela da idemo u kupači kaputi po ulicu, pa... Pa kupite odela, jebote, koliko para imate? Hoćete još? Ajde, evo još, volim vas Boda, sretna Nova godina! Hvala, prijatelju, hvala! I tebe! Hvala! Ljudi, ja ovo ne mogu psihički da izdržim. Hoće da izdržiš? Sad je već bolje.